A u nastavku emisije govorimo o Dalekom istoku, pre svega o Japanu. I to najviše o tome kako se Japanci pripremaju za svetsku izložbu koja počinje sledeće godine. Sa nama je Ilja Musulin, naš dopisnik iz Japana i jugoistočne Azije. Ilja, dobro nam došao. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Uživam u tvojim pričama i drago mi je da si sada ovde sa nama u studiju. Pričamo o svetskoj izložbi, izuzetno važan događaj, datira od 1851. godine, prvi put održan u Londonu. U Japanu je već održana svetska izložba 1970. i 2005. Pa kako se Japan priprema za ovo koje je sledeće godine? Koje su aktualne teme? Pa ima puno tema, ali jedna je ona materijalne prirode, znači činjenica da rastu troškovi priprema. Druga je ta da sada tamo nećete poverovati pitanje da li pustiti recimo na svetsku izložbu kućne ljubimce. Zbog čega? Nikada do sada nisu bili primani na takve događaje zato što će mesto za održavanje svetske izložbe biti zapravo jedno malo veštačko ostrvo koje je nastalo nasipanjem zemlje i smeća i bit će vrlo ograničen pristup, a očekuje se da bude oko 80 miliona posetilaca. Znači, ako tu ubacimo mačke i pse, znači može doći i do gužvi, naravno postoji i higijenski izazovi, međutim, gradonačelnik Osake, znači grada u kome će biti svetska izložba i izgleda veliki obožavalac kućnih ljubimaca i on insistira da oni budu uključeni i sada je velika debata u javnosti kako to učiniti, da li pustiti znači, kućne ljubimce za sve vreme trajanja, što je 6 meseci, 185 dana, ili samo možda izabrati određene dane kada će im biti dozvoljen pristup. Znači, to su sada tamo debate. Ima tu naravno i vrlo ozbiljnih elemenata, kao što je činjenica da je tamo sada isto inflacija, da rastu troškovi priprema, da prilično sve to kasni. Izvini, da li je tačna informacija da je u odnosu na 2015. godinu, kada je Japan dobio da bude domaćin svetske izložbe, da su troškovi porasli odnosno na predviđene za 80%. Jeste. Trebali su da budu negde oko 865 miliona dolara. Međutim, sada je već izvesno da će to koštati 1,5 milijardu dolara. I to mogu reći da je sada japanska valuta jen vrlo slaba u odnosu na dolar. Tako da to je zapravo na neki način i mala cifra kada bi sad jen imao svoju stalnu vrednost koja je malo veća u odnosu na dolar, to bi vjerojatno bilo i preko 2 milijarde dolara. I sada je pitanje znači, kako te razlike nadoknaditi i tu će vjerojatno morati građani Osake da pripomognu, odnosno vjerojatno će deo novca biti uzeti iz njihovih davanja, iz tog lokalnog poreza. Morat će da se angažuju i neki, da kažemo, privatni investitori, odnosno dobrotvori koji će pridoneti tome. Tako da se na neki način javlja problem koji je važio i za olimpijske igre. Upravo možemo vidjeti neke scene znači iz Tokija sa mesta gde su održane olimpijske igre 2021. godine kada se dakle javio isti problem da je na kraju u stvari građanstvo moralo da pridonese i da su firme morale da odreše kesu. Tako da ima i određenog nezadovoljstva. Mada, kažem, svetska izložba, pošto će dugo trajati, trebalo bi da puno pomogne, da kažem, finansijski državi, odnosno očekuje se veliki broj turista. Ovo je drugi put da Osaka zapravo organizuje veliku opštu svetsku izložbu koja traje 6 meseci. Ona je to učinila 1970. godine. Tada je imala rekordni broj posetilaca, čak 67 miliona i tada su bile atrakcije, da kažemo, mobilni telefon, znači prototip mobilnog telefona. Drugačije vremena su bila. E sada, znači, šta će biti ovog puta? Uglavnom se priča o tome da će posetioce zapravo prevoziti leteće automobile. Pa da li je to tačno? I da nakon toga oni nastave da budu deo naših života i saobraćaja? Pa da, znači, takvi su planovi, znači, od železničkih stanica, autobuskih stanica, da posetioci lete na to veštačko ostrvo. E sada, kako će biti sve posle toga? Ja mislim da tu ima puno izazova i pravne prirode, a mislim da se i puno ljudi boji nesreća. Znate, to kao mali helikopteri. Neka proba neko drugi da testira. Da, tako da vidjet ćemo koja će biti zaostavština te svetske izložbe. Međutim, ono što je sigurno je da će ona stvarno dati veliki ekonomski posticaj tom regionu. Međutim, eto, kažem, ima sad puno problema. Uglavnom je reč, znači, o
rastu cene troškova, građevinskog materijala. Da li kasne pripreme? O tome se priča, nama to za Japan nije baš svojstveno. Da, iz finansijskih razloga. Jeste, zato što lokalna vlada je morala više puta da ponavlja tender, jer prosto budžet nije u skladu sa onim što nude građevinske kompanije. Građevinske kompanije traže i po 2,5 puta više novca da se, recimo, urade ti velike paviljoni. Zato što imamo paviljone stranih zemalja, treba preko 150 stranih zemalja da učestvuje. Imamo, naravno, domaće japanske paviljone i znači, probija se budžet, nedostaje i radne snage. Tako da, evo, recimo, ovih dana pričaju da od 55 paviljona u jednom centralnom delu tog mesta gde će se održavati svetska izložba, počela je gradnja samo 3. Tako da zaista sve kasne, ali ja verujem, ja ipak verujem u japansku državu i njihove kompanije. Može da se ubaci u petu brzinu, još godinu dana je pred Japanom, mi očekujemo mnogo svetske izložbe. Ako ništa drugo, u današnje vreme teško možemo da se iznenadimo nekim novinama i jesu najavljeni ti leteći automobili, ali bit će divno videti ih, a ti ćeš nam svakako napraviti priču o tome. Ilja, hvala veliko što si bio naš gost ovoga jutra. Ilja Musulin, moj kolega i naš dopisnik iz Japana i jugoistočne Evrope, govorio nam je o svetskoj izložbi koja će se sledeće godine održati u Osaki.